poglede. Da li? Ne, ja sam rekao mene da izgubi prvo svejedno, izgubi me. Pa ne, ali ovaj sad koji prvi izgubi ispovi. Ne, ovaj koji izgubljen ide sam za finale, ako pobedi ide direktno. Ide direktno, da. Palče. Može ovako palčevim da nameštaš. To se dogovoriti. Ajde, probaj. Pogutam mi palac. Znači, samo slušaš mene i to je to. Znači, već mi. Onda braći mora ovako ruku. Čekaj, prvo tvoju ruku sam. Sad čekaj, ne palac, samo ruku. Znači, palac drži. Ja ću biti palac. Hoćeš ovako, red pite ga ovako i ovako. Ne možeš ti staviti. Idu prvo palče. Prvo palče je. Da. Čekaj, tebi prvo ćeš gore ili dole? Možeš za mene kad ste nešto. Čekaj, ništa, ne kreći. Same. Ready, go! Bravo, bravo.